Sve je već ugovoreno. Marko Đedović i Miki Đuričić provocirali su Dejana Dragojevića za simpatije prema Sanderi Rešić, a onda je on ostao sam sa Aleksandrom Nikolić. Bilo bi dobro da se smuvaju pa da te prevari sledeće godine, šalio se Đedović. Vaša ljubav se vidi, ne znam što Sandra beže od toga. Možda neće kao Osmakšić da te iskoristi šutne, dodao je Miki. Rešio si da nađi ženu od 35 godina, pitala je Nikolićeva. Tako je, neka gotova da nema problema. Koja se ti godište, zašto Mima, pita je Dejan. Imala sam kucu pa sam htela neko ime i dodala Mima. Totalna glupost, pričala je Alex. Znaš, prošle godine mi bivši dečko pustio klip kako smo se posvađili i izbacio mi na granici. Mene blam pojao. Ti i Dalila ste bili 5 godina, pitala je ona. Pa, bilo bi u septembru, odgovorio je on.